sastavni deo ugovora jeste da kad se završe radovi, sve svetiljke koje je montirao privatni partner budu u funkcionalnom stanju. Imao situaciju da sada neke svetiljke koje postoje nisu, one se menjuju, nisu u funkciji, znači ne rade. One se menjuju novim svetiljkama, sada tu ekipi ili privatnog partnera ili komunalca pokušavaju da utvrde kvar, to sam više puta rekao, da li je do svetiljke, do montiranja ili onom delu i maksimalno gledaju da, da otklanjaju kvarove, da bi postigli osnovni cilj javne rasvete, da bude u funkciji, da bude u funkciji. Da, dakle, u hodu. Da, u hodu. Da. Ono što, što imamo, da je to živ sistem, da, da on živi svoj, znači da imamo i redovna, uslovno rečeno, pregorevanja, redovne kvarove i to mora da se na neki način isprati mimo ovog projekta, tako da u celom tom, celo toj situaciji mislim da ekipe i komunalci i privatnog partnera dosta dobro odgovaraju tom zadatku, uvek ima primedbi, mi stalno ponavljamo iz gradskog uprave, šaljite nam, javljajte nam da mi imamo prave informacije, da bi mogli opet u okviru mogućnosti